I čao ljudi, danas smo opet u Knezu i pitamo neka više za mlade pitanja. Ajde. Možete da pričamo? Pa ajde. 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 Šta je skraćenica RSD? Nemam pojma, neće lupim. Au jebote, nemam pojma. Republičko-srpski dinar, otkud znam? To je bre... Republika... Ne, šta je to beš? Ne znam. RSD? Pa dinar. Ok, i sad mi reci zašto je to skraćenica. Ne mogu set. Probi ti. Republika Srpska dinar. Srpska. Ne. Republike Srpski dinar. Neću da odgovaram na pitanje. Srpski dinar. Pa kako to, za nije RSD? A ja sam čula RSD. RSD, da. Pa da, RSD. Kako to, RSD? A neko on prvi odgovor. Ček, daj tebi. On prvi, neću ja. Daj, pusti ga pija čovjek, ajde. Možda Republik Republik? kao sitni dinari, kao oni. Republik sitni dinari, dobar. Znam Ček sad, sačekaj. Joj, znam. Slušam i ne verujem. Nešto Srbija dinar, da li je Republika ili nešto. Republika? Ne znam. Pa nešto Republika Srbija dinar. O, dobar. Republika Srpski dinar. Republika Srpski... Stani, pa što je Republičko-Srpski dinar, ne znam. Republičko-srpski dinar, okej? Pa to. Dobro, okej. Šta je skraćenica RSD? A što to radi? Može. Dinar Republike Srbije, nemam pojma. RS, okej. Republika Srbije dinar. Republika Srpska dinar. Šta? Dinar, valjda. Dinar, aha. Bravo. Dinar Republike Srbije. To bi bilo DRS. Republika... Šta je D, jebote? Ćao. Ne. Ej? 1/4 podeljeno s 4. 1. Genije čovjek. 2. Aj objasni mi, znači 1/4, ajde kako si došao do toga? Pa 1/4 podeljeno s 4, četvorke skratiš i 1. Pa 1. Svaka čast. 1. Jedna osmina. 1/8. Da. 36. 36. 1/8. 1/8, bravo. 1. 1, bravo. 1. Bravo. Pa jedan. 1. Nije jedan, ali jedan. Jedan. Jedna četvrtina podnosi, ček, dobro, da, jedan. 1, bravo. Jedna osmina. Ha? Jedan. A kako? Ne znam kako jedan, ja ću da poslušam i moju intuiciju. Znači 0,25 podeljeno sa 4, koliko je to? Ne, rekla sam ti da ne znam matematiku. Dobro. Znači šta si ti rekao? 4. 4, bravo. O, izvini, 1. Bravo, da se ispravite. 1 kroz 4 podeljeno s 4 kroz 1, to je 1 kroz 4 puta 1 kroz 4 i to je 4. 4? 4. Jel jeste? Na. 1/16. Ti si prvo znala. Ja znaš? 10. 10? 1/16. A ovo si ti pametna, evo te. Ja sam bio ubeđen da ćeš da iskopiraš njega, ali ne vez. 0,1. Okej. Ja sam filolog, ja ne znam matematiku. Okej, ali ovo je za drugi razred. Jebe. 1/4 podeljeno s 4, 1. Ja znam, mislim, ne znam. On čovjek On čovjek zna, jebi ga i neće biti u klipu. Ček, 1/4 podeljeno sa 4. Da. 1. 1. 1/16. Bravo. Pa... 1/4 podeljeno sa 4. A ja? Ne znam, 0,8. 0,8? Nemam pojma. A koliko misliš da je? Ne znam. 1/4 podeljeno sa 4. Pa nemam pojma. A šta misliš koliko je? Pa ne znam. 1/6. 1/6? Ne, to je 1/4. 0. A? 0,16. 0,16, dobro. 1/16. 1/16? 1/16. Dobar, vi ste školovani. 1. Bravo! Ne. A što ne? A što ne? Ne. A što ne? Ne.
Koji gas je najzastupljeniji u atmosferi? Azot. Azot? To znam, ozon. Ozon? Kiseonik. Kiseonik? Isto. Kiseonik. Azot. Azot, opa. Azot? Metal. Pa je, mislim, kao... Ima neki metali, gledao sam na... U atmosferi? na netu. Da. Gas. Kao gasni metali. Koji je gasni metal? A kao kemijski element, misliš? Pa, Pa ne znam, brate, H2O. H2, okej. Kiseonik? Kiseonik? Ne, vodonik. Vodonik? Vodonik. Vodonik? Vodonik i kiseonik. Bravo, bravo. Nisam sigurna. Azot. A u atmosferi? U atmosferi. Šta misliš da je? Pa kiseonik. Kiseonik. Kad prdneš. Po, gas. Koji gas? Pa ne znam. Kad prdneš, znači metan? Da. Metan? Da. Koji je gas najzastupljeniji u atmosferi? Ćao. Gas. Kiseonik. Kiseonik. Bato, you're in for a rude awakening, bret. Idemo dalje. Ugljen dioksid. Ugljen dioksid? Azot. Azot, bravo. Brate, otko znam, ja sam mislio da ćeš me nešto normalno pitaš, brate. Da, okej. Ovo je najlakše pitanje teoretski. Da, koji gas, Buraz? Koji gas je najzastupljeniji, najviše ga ima u atmosferi? Vazduh. Vazduh. Kiseonik. Kiseonik, bravo. CO2. CO2. Kiselnik. Vodonik, bravo. Kiseonik. Kako se zove onaj nitro? Ozon. Ozon. Znači, koji je gas najzastupljeniji u atmosferi? Ozon. Buraz, da li si uspeo drugi put? Buraz, nije. Šta me zjebaš, da? Fuck. Od čega se pravi staklo? Od kvarca. Nemam pojma. Od peska. Od peska? Da, bre. Minecraft. Si igrao nekad Minecraft? Pesak, brate, pečeš. To znam iz Minecrafta. Brate, pesak. Od peska. Peska. Nemam pojma, stvarno. Od čega misliš? Možda ligure neke, nemam pojma. Od one vatre. Čekaj. Zaboravila sam. Od čega misliš? Zna ona. Od peska. Od peska. Lol. Jel jeste? Mislim da da. Mislim da da. Od peska. Ono ko Minecraft od peska možda. Od peska? Ne znam. Staklo, brate. Da. Pa znamo da iz Minecrafta, brate, od peska, brate. To svi znaju iz Minecrafta. Pesak i ugalj. Dobar. Od peska. Peska? Peska istopljenog. Peska, vatre, silika. Okej, ovo je već bolje, svaka čast. Od peska. Od peska, da. Od peska. Od peska. Koje? Šta? Koje staklo? Imaš Staklo. više vrsta. Dobro, svako staklo ima verovatno jedan glavni ingredient. Pesak. Pesak, bravo. Od peska. Od peska. To je tačno. Od gume? Od gume? Ne od gume, nego... Okej, hvala. To je to. Hvala te lepo. Od peska. Kako to znaš? Znam. Jesi igrala Minecraft? Nisam. Od peska. Pesak. Pesak? Pesak. Minecraft. Te haos, ja nisam igrao to tako taj Minecraft, pa sam mislio da je ovo dobro pitanje.